Dobar dan, ove sunčane subote. Marko i ja smo krenuli u Segedin, prvi put u životu. Rešili smo da svi pričaju toliko o toj kupovini u Segedinu, da ga više malo vidimo možda turistički, jer to je četvrti najveći grad u Mađarskoj i deluje lepo na slikama, ali ćemo naravno i nešto šacnuti ako ima da se kupi, tako da izveštavat ćemo vas odande šta ima lepo da se vidi. Trenutno smo prošli naplatnu rampu i bilo je onako gužve na putu, mada smo nas dvoje naravno poranili, zoru prevarili i krenuli u 10 ujutru, tako da nije bilo strašno. Nas troje, izvinjava. Da, izvinjava se, nas troje. Gospođica je tu sa svojom novom ogrlicom. Rešili smo u ovo nedoba i nestabilnosti da odemo do susedne bratske Mađarske, da vidimo da li ima nešto da se bazari kod njih, dok se u našoj miloj Srbici traži kanister benzina više. Da, inače na našoj pumpi juče nije bilo ništa od dizela. Sva sreća, naš auto je benzinac, ali smo ostali bukvalno u šoku, pošto kao, okej, okay, videli smo da nije bilo ni brašno u tempu, ali dobro, sve je to okej. Okay. Tako da idemo da vidimo malo šta ima na reci Tisi u Mađarskoj. Možda svratimo i do Bečeja u povratku u neki restoran, videli smo. Tako da ovaj vikend je riblji vikend. Možda se svrati do Burger Kinga, ali vidjet ćemo. Šteta što ovaj, ne može, mislim Burger Kinga Colodi znamo i svi kao i Mac, ne valja ništa. Tako inače da bi doneli našem drugaru Ognjenu jedan Whopper. Da bude srećan. Da. Tako da šteta, ali nema veze, idemo sad da izvidimo, pa šta, Segedin je jako blizu, tako da što da ne. Nekad otići džoki na dan, možda bez kjera. Kjera ostaviti nekome. Tako da, što se nas tiče, javljamo se sa granice da izveštavamo o gužvama. O stanju na granici. Da, možda su ljudi pretekli u Mađarsku da traže brašno i da sipaju benzin. Nadam se da ne, stvarno. Uviđenja. Vidimo se. Zdravo. Evo nas na granici, to jest blizu granice jako. Idemo na Horgoš 2 prelaz, Jelena je sad za volanom, malo za promenu. Znači idemo Jelena levo. Lep je dan, lako se vozi. Evo, pogledajte Horgoš 2. Tako da nadamo se da neće biti neka preterana gužva, tako je, na? Nadamo se, da. Nala je tu, spava. Vidite, i idemo na prelaz, pa se javljamo sa destinacije, a destinacija je ovoga puta Segedin. Doviđenja. Evo samo zapravo prolazimo kroz mesto Horgoš. Verujem da većina vas nije zapravo tuda prolazila, idete uvek na Horgoš 1, odnosno na glavni granični prelaz. Kao što vidite, pampasi i pruga, da ovde je i pružni prelaz, koliko vidimo. Pružni, da. Tako da, Opa, pa tuda će brzi voz da ide. Da, vidite kako je, spremna je pruga. Spremna je pruga za brzi voz, Beograd, Budimpešta. Pozdrav! Da napomenemo samo da ovaj granični prelaz radi svakog dana od 7 do 19 časova, čisto da se ne prevarite. A Horgoš običan je bukvalno tu levo, ali ne možete odavde doći, nego ostajete na glavnom putu. Šta radiš, pas? Problemi na granici za Nalu. Šta je bilo? Mađarski džukci prelaze. Ko je to? A? Ko je to? Anava. Gde? Šta se dešava? Kako oni smeju da uđu tek tako u Srbiju, je li tako, Nala? Evo nas, ostavili smo stvari i kola i krenuli peške. Dospeli smo do Segedina. Da, nije bilo teško. Tako sad vremena na granici. Da, to jeste. Bio sam moral, dobro. Dalo se preživjeti. Malo je hladno, ali nije loše vreme. Vidite, ovako Segedin je simpatičan. Nala je jako naporna. Je li tako, Nala? I sad ćemo da pređemo preko u parkić. Da bi se
su. I dalje. Tu momci rade parkour. I dalje. Ovaj, išli prirodom. Pošto ovako, inače išli smo ako ovim dole zelenilom, te vidite možda vižlu koja kopa i traži krtice opet. Debeli! Evo nas, Jelena se ljuljuška. Jelena, okreni se. Kako ti se sviđa Segedin za sad? Jako je slada. Jel? Da. Nije velik. Nali, kako se tebi sviđa Segedin? Hvala je... Kirala jazic. Tući! Bravo, pas. Nalazimo se u nekom parku, iskreno ne znamo ime. Ali je lep park, kao što vidite. Odmah pored Tise. Koju baš i ne vidite trenutno. Blizu centra. Idemo do centra. A posle sledi shopping. Evo nas na jednom od brojnih trgića u Segedinu. Mislim da se zove Klauzal. Ako sam dobro pročitao, ja umem dobro da pročitam. To su Jelena i Nalica. Evo, spomenik. Ne znam čemu je spomenik, ali je zanimljiv. Neki Segedin, skrijaška. Da, pročitat ćemo naknadno čemu je spomenik. Idemo da promenimo pare i da na brzinu pojedemo nešto u Burger Kingu. Evo tamo jedna fontanica sa lavovima i ovo napokon smo ubali šetačku zonu. Još malo pa Novi Sad. Da, podsjećam. Malko. Na Novi Sad. Tako da ljudi, evo, uživajte malo još u kadrovima, pa se javljamo sa neke nove destinacije u Segedinu. Dalje smo u šetačkoj zoni. Nala vuče kao nenormalna. Evo da vidite. I to bilo je dan. Jedan zanimljiv spomenik. Da u komentarima napišite šta mislite o njemu. Šalim se. Ne morate. Ne znam da li dobro vidite, trebalo bi. Tu je neka zgrada sa mađarskom zastavom i unijom. Ovo pretpostavljamo isto neke državne zgrade. Nala se otrgla kontroli. Gde su? Srbi jeli, nego u Burger Kingu. Jelena završava pomfrit. Nala verno čeka, iako je puštena da šeta, ali hrana, to je neka hrana u pitanju. Šta imate da izjavite za televizor? Evo nas na takozvanom keju na Tisi. Evo je Tisa, lepa reka. Malo kadrova, tamo je centar. Segedin, grad jazavičara. Anđela, ovo je grad za tebe, kao stvoren. Svuda imaju jaze. Možeš da ih šetaš. U Tisu, evo Jelena. Jelena, šta imaš da izjaviš? Imam da izjavim da je ladno. Hvalim se, duva vetar, baš. Jelena!
Evo nas u arkadu. Jelena gleda robotiće. Inače jeftinije je dobrih 10% sve minimum. Evo u arkadu sam mogući dolče gusto, ali naravno nema moje hladne kafe. Cena je eto toliko. Znači ljudi, siže arka centra je da je garderoba jeftinija, ali elektronika uglavnom nije toliko jeftinija, 10% recimo, mislim, ako neko želi, isplati se. Pa hoćete sad baš da rovarite i nađete? Da, a još ako ubodete neku akciju, mi smo desno, Jelena, desno si parkirala. Tako da eto ljudi, kako dolazite, da znate šta vas čeka. Sad idemo u Tesco, to je drugi deo naše, treba da bude jeftinije, naše avanture. Tesco je kao tempo, recimo. Videla sam da ima zapravo svašta nešto, sad ćemo vidimo šta je. Vidit ćemo.